Dobro večer, dobri ljudi. Bog vas blagoslovio. Nek vam Bog da svako dobro i sreću. 6. septembar 2024. godina. Trenutno je 22 časa 11 minuta. Spoljna temperatura je pala za 1 stepen. Sada je 26 stepeni. Sa vama bih hteo da podelim jedno moje zapažanje i drago mi je što mi je Goksi kralj Vračara, to je nadimak najverovatnije gospodina Gorana na TikToku, često mi pošalje zanimljive video priloge vezano za maltene sve u svetu, i za politiku, i za zdravlje, i za budućnost. Danas mi je postao dva kratka video priloga i zaista me oduševio. A najverovatnije, ljudi, neka Božja ruka sigurno rukovodi našim životima i dolazimo do, i ljudi nam šalju nešto što nas zaista interesuje i kao da su osetili da to treba baš da pošalju danas, ili baš meni, ili baš vama. Ne znam da li volite naučno-fantastične filmove. Ja pravo da vam kažem, obožavam naučno-fantastične filmove, ali sa nekom zaista interesantnom tematikom. Mogu da odgledam i one naučno-fantastične filmove poput Osmog putnika, ali ipak više volim naučno-fantastične filmove koji nisu daleko od stvarnosti. Ne znam da li ste gledali Zvezdanu kapiju. To je serijal koji sam ja obožavao da gledam. Čak je bio snimljeni film. U stvari, film je i emitovan 90. godina. A u ovom videu što mi je poslao Goksi kralj Vračara se pominje i film Stevena Spielberga Bliski susret treće vrste. I postoje dokazi da je u stvari da se to zaista desilo i da je dokumentarni film koji je snimila vlada Sjedinjene Američke Države, da se onaj taj film prodali Stevenu Spielbergu i da je on čovjek napravio film. A zašto se to ljudi radi? Pa najbolje je ako se plašite da ljudi nešto mogu da saznaju, najbolje je da snimite film i onda automatski ispada da je to samo film, da je to naučna fantastika i da se to nije desilo. Kažu da je knjiga o Enohu zabranjena. To je bilo, knjiga o Enohu je bila deo Biblije, ali se zabranili navodno da, kao da ta knjiga o Enohu vodi ljude u stramputici, da je tu u stvari služenje Sotoni. E, vidite, ljudi, u toj knjizi o Enohu možete naći podatak da naša planeta ima 12 portala ili 12 zvezdanih kapija i da mnogi ljudi putuju kroz te kapije, odlaze na druge planete i kažu da je to javna tajna teorija zavere, da navodno to nije moguće i nije tačno, ali sve što ti političari ili vladari senke ne žele da se saznaju, oni namerno snime film i puste da ljudi pomisle da je to samo naučna fantastika i da to nije moguće. I sada, zaista pravo vam kažem, meni je krivo i zaista se osjećam bez veze, jer zaista bih volao da imam novca
da probam da obiđem tih 12 portala i iskreno vam kažem, možda će vam zvučati malo ludo i blesavo, ali verujem da su ti portali ili zvezdane kapije prolaz u druge svetove i odlazak na druge planete u deliću sekunde i verujte mi, ja sam 100% ubeđen da je to tačno i da ti portali postoje. Onda ne znam da li ste obraćali pažnju, naša planeta je prepuna gigantskih objekata gde nam objašnjavaju da su to radili robovi i da su te objekte pravili pomoću štapa i kanapa, što je svakome ko je završio osnovnu školu nelogično, jer kako je moguće da je neko pre 7000 godina mogao da pomoću štapa i kanapa diže blokove teške preko 20 tona i da naprave objekte kao što su piramide u Gizi, čuveni grad Machu Picchu kod Maja i u Meksiku. Onda imate Stonehenge u Velikoj Britaniji i imate mnogo na svetu neverovatnih građevina i najverovatnije su to pravili vanzemaljci, jer zaista je nemoguće da je neko mogao pre 7 ili 8 hiljada godina da nešto napravi, ali i to je, ljudi, jedan vid prevare. Mnogi ti objekti su pravljeni od kamena koji je u sredini crn, a spoljni izgled je crvenkast, a to crvenkasto je patina za koju treba najmanje milion godina da se stvori i onda se pretpostavlja da je ljudska civilizacija stara preko desetinu miliona godina. Zanimljiva stvar je da to kamenje proizvodi zvuk. Kada udarite taj kamen od kamen sa patinom, čujete zvonjavu i to je dokaz da to kamenje prenosi zvučnu energiju. Čak se pretpostavlja i da je i Nikola Tesla koristio isti sistem. I zanimljiva je stvar da su ti svi veliki gigantski objekti pravljeni na severnoj hemisferi naše planete, ali najnovije istraživanja su otkrila da u Africi ima preko 10 miliona objekata koji su kružnog oblika i koji su sa posebnim linijama povezani između sebe i kažu da taj jedan krug koga smatraju afričkim kalendarom, da je ta prava linija vodi do Egipta i do piramida i pretpostavlja se da su odavno ljudi znali da koriste energiju sunca i energiju zvuka i frekvencija i najverovatnije su tako između sebe komunicirali. Ljudi, možda vam zvuči ovo previše fantastično, ali ja verujem da ima dosta istine iza svega toga, a na kraju krajeva nisu naučnici ludi koji su to proučavali i koji su odlučili da nam na videlo iznesu istinu, ali nažalost mnogi ljudi to ne žele da ukapiraju i da shvate. Jednostavno, lakše im je da budu robovi političara i vladara i senke, jednostavno ne žele da razmišljaju svojom glavom. A ja bih voleo, ako mi ikada čuje neki vanzemaljac, neka dođe, neka me otme i neka mi otkrije tajne ove planete i pretpostavlja se da
su ljudi u stvari došli ovde zajedno sa tim vanzemaljcima i da smo naselili ovu planetu Zemlju. Toliko što se tiče tih vanzemaljaca i misterija. Želim vam svako dobro, uživajte u ovoj prijatnoj večeri i neka nam Bog da svima nama zdravlje i dug život. Pozdrav, dobri ljudi.